to je da monasi više nemaju, neće više vladika biti duhovni. Tu smo se ovdje usprotivili i ušli smo u kontakt. Danas je to rekao. Danas je to rekao i tu je sve počelo. On je pričao i kad je rekao, a kad je vladika rekao, pa ja moram, vi ne možete meni zabraniti da ja idem po monastirima, sad je post, ja moram da ispovedamo našto. Kaže, toga više nema. Mi ćemo odlučiti ko će biti duhovnik. Tu je sve počelo. Ja budem duhovnik, a ne... To samo ja rekao. Da čujemo. Oči, da li kamere da uđu? Može kamera, može. Sjećam nek uvedem na ovo Idi na sporedni. Hajde nek uđu. Malo tišina da čujemo. I otvorite samo što se malo. Tamo je pričano da se ne znam. Tamo. Da se vjerojatno novine. Tako Stani, sačekajte malo, sačekajte, kaže Vladika, sačekajte. Dite pesme, nego sačekajte. Dite pesme, nego ništa nećemo biti. Ako peva, će Vladika da povedi. gdje su septi mehanici bar vodu? reći da se vratimo u ruku. Nismo došli za veštačanje. Kod zvonare uđe, ovamo su blokirali. Uđe vamo, za koga snima? Pa dođu gore u Patrijašu iznos kapela. Kako? Kod zvonare. Kim radi? Za koga vi? Ovo se naši. Čekajte se malo. Mali? Ne. Ne treba ni na. Alo. Brate, kod zvonare onaj ulaz budite, ovamo su blokirali, ne pusti nas. Uđu u episkopiju gore, Vidi ti tamo kod ulazi, smrvaj na drugi ulaz. daj tu ikonu. Ajde, novinari sad. Sada se možete, iziđite i ako hoćete objavite, je treba da se objavi, da dobili novinari. Istinu, da. Istinu da vi. Ajde. Hoće neko da vam da izjavu? Pa da. Ja ću da dam izjavu. Ajde. Jel možemo upaditi? Da idem da snijem za nas, te? A? Samo. Samo. Priđi. A moram ja da snimam za 1.389. Nažalost, desila se jedna strašna stvar. Ne znam po čijem blagoslovu, mislim po blagoslovu episkopa Teodosija. A indirektno episkopa Atanasija, našeg sada trenutnog episkopa. Vojnici Hora su zatvorili ulaznu kapiju manastira i nisu dozvolili monasima i vernicima da dođu i da uzmu blagoslov od svoga vlada. Nažalost, tu su učestvovali i dečanski monasi i došlo do čak i vidječnih sukoba. Tako da je to sramota i nedopustivo. Neka zna šira srpska javnost za ovu sramotu. Toliko. Čuli smo da je Vladik Arsenije zaradnik, to znacimo navoda. Da ne pušte da izađe. Pa, nije on tako, bukvalno reći zatvore.
ali uskraćen mu je auto, uskraćen će mu biti posjeta manastirima, uskraćen će mu biti da posjeće svoju duhovnu decu. To smo u oči rekli Ladice Atanasiju, da to mi nećemo dozvoliti. I to kažemo pred licem cele srpske javnosti. Eto, to je istina o tome. Znači, on je u svojevrsnom pritvoru, ako nema auto, ako ne može da posjećuje, ne znam da li će moći da služi kao što je do sada služio, na stari način, da li ćemo dozvoliti. Znači, jedan svojevrsni pritvor, što drugo da kažemo. Vaše znanje... Ja sam Jeroen Ahnaum, upravnik informativne službe eparhije Raškog Prizrenstva do skora. Što će biti da vidjet ćemo. Hvala. Bogu hvala.